A ti imaš neki san da nam ispričaš koji si sanjao? Da, san se radi o spašenju, znači kad sam se nanovo rodio, kad sam spoznao Isusa Hrista u sili, kad sam se pokajao za grehe, to je bilo 2018. I vrlo brzo sam krenuo da idem na ulice i da se molim i vidio sam isceljenja, čudesa, znači to svakakvih isceljenja, od raka do noga, kračak kako raste i demoni kako izlaze i to je baš bilo spektakularno i za mene je to bilo ono wow. I naravno očekuješ kada ljudi to vide, da shvate ozbiljno da je Isus stvarno živ, da je umro za njihove grehe i da zahteva od njih da veruju u njega i da promene način života, to je da žive sveto, da više ne rade greh i zle stvari. Međutim, posle nekoliko vremena, možda je prošlo 6 meseci, nisam više viđao ono da kažeš ljudi se kaju, zovu te da se krste, toga nije bilo. I to je počelo da me brine. Šta ja loše radim? Da li loše propovedam? Da li ne govorim nešto što treba? A pritom isceljeni su, osete da prolazi struja kroz celo telo, vide nadrealno čudesa. Bukvalno sam vidio nogu kako je izrasla otprilike ovoliko, to je 20 cm. I ljudi su ono zapanjeni, ali ostane na to. Ne žele da znaju više, ako je sila istina, ako su isceljenje realni, šta je sa ostatkom, šta je sa ostatkom reči, šta je Isus rekao. A dela apostolska kažu, ja sam to njima govorio, krstite se, pokajte se i primičite dar Svetoga Duha. Međutim, niko nije zvao. I tu sam ozbiljno krenuo da se brinem i bojim se Boga i priznao sam, bojim te se, šta loše radim, objasni mi, zašto niko ne zove, zašto nema krštenja, zašto nema sledbenika. I prošlo je možda, ne mogu baš da se setim, ali sigurno je prošlo par nedelja i tu sam dobio san koji objašnjava sve. Kako je taj san izgledao? San je dosta slikovit. Jer Bog mi je stvarno slikovito dao da razumem kakvo je stanje, ne samo u Beogradu, nego u Srbiji i da mi da mir. San počinje ovako. Na jednoj velikoj bini svi su ljudi tu i svi su u obliku kegle. Znači, kegle, znate šta je, to je ono... Za ono za bilijar. Za bulinge. Ne, za ono... Kuglanje. Za kuglanje, da. I svi imaju taj oblik. Da. I to su ljudi i svi su sivi, znači nemaju boju. I ono što je neverovatno, Sveti Duh u snu ti da znanje šta to znači. Nisam čuo na uvo, ali znaš, nemaju Sveti Duh. Živi su, ali su mrtvi. Jer bez Svetoga Duha, Isus je rekao, ako se ne rodite nanovo od Duha Svetoga i od vode, nećete ući u Božje carstvo. I stoji na 1000 njih stojalo na bini. I odjednom u snu vidim 7 kegle koji sijaju, žute, crvene i plave. 7, tačno 7 broju. I znao sam u duhu da smo to mi. Oni koji imaju Sveti Duh i idu propovedaju. I tih 7 kegle ulaze u tih 1000. I tu je bila jedna pauza oko 30 minuta. Znači, bukvalno u snu čekam i znam šta se događa. Te kegle koje imaju boju, odnosno ljudi koji imaju Sveti Duh, propovedaju ovim sivima. Isceljuju, isteruju demone, propovedaju radosnu vest. I tu čekam, znači u snu stojim i čekam. I onda tih 7 kegle se vrate u rikverci, ali u istom broju. Nijedna nije dobila boju, odnosno nije dobila Sveti Duh. I tu me uhvati velika tuga i u snu znam da sam rekao, pa zar niko? Pa zar niko? I onda odjednom scena, nas 7 se okrećemo, stavimo na neki tepih koji nas vodi ka nekom aerodromu. To je baš onaj
tepih što prevozi ljude na aerodromu za one duge hodnike, za lenje, znate ono, Da. na struju. Neka Da. I nas 7 tu stajemo i odjednom u onih 1000 kegla jedna počne da sija. Samo jedna. Dobije boju. Žuta, crveno, plavo, menja boju. Znači primila je Sveti Duh. I trči ka nama i staje sa nama. Znači 7 plus 1, 8. 8 nas stajemo na taj tepih i odlazimo u jedan pravac. I onda mi Bog da zumira na binu mamu neku koja je siva, koja je odbila spašenje i vidim čak u njenim rukama bebu keglu. I ona je siva i ostaje sa njom. I njih 1000 sivi, ali bukvalno na 1000, stavlja na isti tepih, samo u drugi pravac. Opozit pravac. Suprotan. I vidim kako odlaze i mi odlazimo u drugi pravac. I tu sam se probudio. I to mi je bilo jasno, poruka je jasna, propovedajte. I ta slikovito što mi je objasnio Bog, propovedajte u Srbiji, ali mali broj će njih da me prihvati. Jako mali broj će da se pokaje za svoje grehe i da primi Sveti Duh. Jako mali broj. Ne znači bukvalno jedan, ne verujem da je baš jedna bukvalno osoba, ali jako, jako mali broj. I onda odlazak, kraj. I znao sam da to nije kraj u smislu kraj propovedanja za taj dan, nego to je kraj do kraja ovog čovečanstva. U Srbiji neće biti neko veliko probuđenje da se 7 miliona njih nanovo rode. Bog mi je pokazao obrnuto. Jedan će to biti boj, to znači jako mali broj. Ali u isto vreme me i ohrabrio. A znaš što? Jer jedan u njegovoj reči je isto kao svi ostali. Isus kaže, ostavit ću 99 ovca da pronađem jednu izgubljenu. U njegovim očima jedna izgubljena ovca, odnosno jedna izgubljena duša koja ga želi i traži, je vredna kao svi ostali koji su spašeni od kad čovečanstvo postoji. I u isto vreme je tužna vest što će mali broj da se pokaju, ali u isto vreme je radosna vest jer Gospod će naći zadnju ovcu. On će je naći, on neće ostaviti oni koji traže istinu i koji traže Isusa, koji mu pripadaju i u Božjoj reči isto piše moje ovce čuju moj glas i prate me. Tako da vi koji čujete ovaj san koji jeste slikovit san, koji meni je dao mir i skinuo mi teret sa ramena da ja loše nešto pričam ili propovedam. Ne, to je stanje Srbije. Ako neko gleda ovaj snimak, znaj da te Isus puno voli, da je za tebe dao život, kako bi platio cena tvojih greha. I ako veruješ u to, u Dela apostolska, 2. glava, 38. stih, Petar kaže, krsti se za oproštaj tvojih greha i primit ćeš dar Svetoga Duha. Krštenje nije kao beba, ja sam bio kršten kao beba, sam živeo ceo život u grehu. Krštenje je sopstvena odluka, lična odluka i kad uzvereš u Isusa i doneseš odluku da se krstiš u vodi potapanjem, ti donosiš odluku da umreš u Hristu i rađaš se nanovo i tada Gospod njegovo obećanje će ispuniti, a to je da će spustiti na tebe silu Svetoga Duha. Ta sila te menja, daje ti snagu da se odupreš grehu, ne oduzima ti slobodu, uvijek ćeš imati slobodu da li ćeš da živiš u grehu ili ne, ali će ti dati snagu da se odupreš, jer njegova reč kaže bez mene ne možete činiti ništa. I vidjet ćeš isceljenja, vidjet ćeš čudesa, vidjet ćeš isceljenja i vidjet ćeš Božje carstvo na zemlji. I to je stvarno fenomenalno
njegova reč je istina i sve ono što piše u Božjoj reči, kao na primjer u dela apostolska, vidjet ćeš u tvojoj službi, u tvom životu i postaješ Božje dete. A Božje dete hoda silom, nadrealnom, koja isceljuje, oslobađa ljude i slava Isusu. Slava Isusu. Neka vas Bog blagoslovi u ime Isusa Hrista i Gospod nas poziva da se pokajemo i da ga sledimo, da se krstimo odlukom, to znači da se odreknemo svih grehova i da odlučimo da ne živimo za sebe, nego za Isusa i za njegovu volju. I da kad se molimo Bogu, da se ne molimo samo Bože daj mi ovo ili daj mi ono, nego kada se pokajemo i živimo za Isusa, molimo se Bože neka bude tvoja volja u mom životu i molimo da živimo onako kako nas On vodi. I ako želite da se pokajete, i ako želite da sledite Isusa, i ako želite da, ako se osjećate kao da ovaj svijet ne može ništa da vam pruži i niste slučajno odgledali ceo ovaj video do kraja, javite se bratu Dejanu i mi ćemo se moliti za vas i krstit ćemo vas u ime Isusa Hrista, ne u ime nikakve organizacije, nego u ime Isusa Hrista. Dobit ćete silu Svetoga Duha, jer Božja reč je istinita kompletno od početka do kraja. Sveto pismo je za danas, Božja reč je večna i Isus vas mnogo voli i sve to je On uradio na krstu da bi proveo večnost sa nama. Jer ovaj svet nije sam sebi cilj, cilj je da mi budemo sa Gospodom u večnosti. Slava Isusu. Slava Isusu.